Kako se sviđa vam moja slika? Kad ti kažem, drago mi je da sam ovo došao prvi put kod tebe u studio, interijer, znači, nemam reći, ovdje mi ličiš na Einsteina. Ovdje ličim na Einsteina? E, baš tako. Ovo sam Einsteina, kraljica i ja. A ovo ostalo ti se dopada, išli smo malo ovaj... Ovo je fenomen, znači, ovo još nisam vidio, znači, kad sam došao, odmah sam ti rekao, ovo je fenomenal. Eto, viš, ovo smo malo napravili kao neka antikvarica, neki starinska soba i to. Na interijer sve boli glava. E, drago mi, evo, izvoli, sedi ovdje da se onda opustiš, smestiš. Sipao sam nam ovaj sirup za kašalj u šolju, da znaš. Da, ovaj, pošto si mi nešto prehlađen, kažeš. Jesam, bravo da ti kažem, ovaj, bio sam bolestan 2-3 dana, jedva sam do Sarajeva. Kad sam došao iz Njujorka, onda sam zakačio neki virus, šta znaš. Šta ćeš? Dobro. Ali dobro. Dame i gospodo, Džera Madanovski večera. Dobro mi došao. Da izlečimo i taj virus. Reci mi, kako je bilo u Americi? Jesi izbjegao ovaj uragan? Pa došao si koliko? 2-3 dana pre? Pa, ja sam došao, ja mislim, 3 dana. Da sam zapalio ranije. I mogu ti reći, jednom delu je stvarno, pa vidjeli sam na televiziji šta je, kako je. Kako izgleda tvoj život sad, evo, stalno si na putu, kako ti to iskobidiš? Znači, čas je Amerika, evo, pa si došao, pa onda je to Sarajevo, pa odeš u Australiju. Sad, zavisi kako te potrefi, znaš, nekad nije sve sjajno. Ne samo kod mene, nego isto kod svih mojih kolega. Ja stvarno dosta godine na estradi, koliko je 25, ne znam, ja. Sad ono, kad sam bio mlađi, znaš, ja džuskam ono, sad ćuš malo 5 banki, da, pa me narod gleda. Kaže, jel bolan, Džej, što ne skačeš više? Pa kaj zgodiš, skaču 30 godina, ne mogu više. Eto njene. Pa vratno su pamtili, mislim, ono, jesi skrenao pažnju kad se pojavio, ja nikad neću zaboraviti, ja prvi put kad sam tebe video, ne znam koja je to pesma bila, imao si Odelo, Šešir? A da, pa to je 87. Moja prva... Kad si bila, ti si tad... Plom pleka je tad bila. Jel tad i početak bio, tako? Jeste, Zrati više suze i Dogodine biće. I pokojni Raka Đokić je za to vreme stvarno smislio dobro fazon, kao recimo sad ova slika, vidiš, kad spominio New York, napravili su to, kako se to kaže, fotomontaž. Išao dole Kajron, Jay, znaš kao je, ko je ovo Jay sad, iza mene, znaš, ono New York grad. Kaže, ovo je došao iz Amerike, on neki Jay, znaš, i tako. Pa ne, evo, pa ne, pa jeste. Ja se čujemo što sad treba dođi Jay Lo za 7 dana. Ona je morala ono Lo da dodaje, jer je Jay bilo zauzeto. Da. Pa da, Jay, tako ćemo, Jay Lo, i eto priča. Ja sam ličko toga. Ja ne znam, danas je bilo u novinama. Manhattan, sad ta diskoteka, stvarno, to je jedna od najčuvenijih diskoteka u Njujorku i teško je ući tamo. Ali naravno, i naravno, Jay i na foru, preko prijatelja nekih, dođem, se pare neki sedno. Ja sad gledam ovako, vidim 3-4 naš, trcam, naš, jedan je ovakav, znači, ono, ono, i ja se kažem, ko su brovi, vidimo one lančuge, kamenje, pa kaže, to ti pav dedi. Daj bre, nema zezaš, kaže, pa ozbiljno. Ja kažem, pa daj na koju foru se slikam s njim, znaš. Ma kaže, Jesse, ti lud, kako mu priđeš? Pa kao, što ne mogu priđe? Pa kako, stvarno, obezbeđenje, ono, bubice. Šta da radim, ja nekako dođem do kostese, sad ima jedna riba naša koja radi tamo. I sad ona poznaje tog njegovog ortaka. I ja sad kao gistro idem u WC, pošto on, znaš, moram prođeš tuda, a on je gore onako, sve pare. I ona mu na uvo nešto, on frajeru i ovo njemu nešto na uvo i
pogleda u mene i ja njemu. Ovo, znaš. I on mi gleda, ja, please. I ovako mi rukom kad dođe, ja dođem da se parajkam, thank you, I am gypsy from Srbije, Jugoslavije. All gypsy, brother, smo odmah me zagrlio, to slike. Ja ću imati slike. Ste najveća fora. Kad, to je trajalo možda štate, 10 sekundi, 15, kad se ja stišao dole, pola diskoteke gleda u mene, ništa mi je jasno. Da, ko je ovaj? Da, ko je ovaj, kako sam je njegu upliš? Ne, pitaj se, ko je ovaj što se slikao s Džeom? Ja. Malo si prestao da... Da praviš pesme. Mislim, kao da sve ređe praviš pesme. Ali pazi, kad ti se desi i pojaviš se, kad je bilo bolje imati pa nemati... To je festivalska pesma. Festivalska koja je, eto, kao da. Nastavila se u taj tvoj niz, bukvalno, eto, kao da je nastala, ne znam, i 91. druge ili 5. Odmah je ušla u kafan. Pa vidi, to se potresi. Meni je Slavkoli tako u pesmu, to se ubode, vidi. Svako od nas pevača, kad bi znao šta je hit, ne bi to... Pa da. Sad, to narod je sada, znaš. Jeste. Ali da li... A što se tiče CD-a, ja mislim da sam jedini pevač koji je, ne znam, od 8 ili 9 godina biznesa snimio CD. Misli CD. Da li možda planiraš da napišeš neku knjigu autobiografsku? Jeste već pitali za to? Hoćeš da ti iznenadi? Da. Znaš kako bi se zvala moja knjiga? Bela žena. Bela žena? To znači da može da se desi. Može da se desi. A zašto bi se, zašto bela žena? Što, kao neka velika ljubav? Ne. Hteli mi, ne hteli, ali to je tako. I to je svuda, a ne samo kod nas. Kad si u domu i kad dobiješ dozvolu za grad, i kad si imao kosu, bio sam čela, uvijek dobiješ vaške. A ovaj, onda dođeš, u to vreme si išli u Cepelin, imaš matine i večer. I onda sam stalno gledao jednu zoricu, ono je 13-14 godina, klinicu. Ono ovako plave oči, kosa da ovde plava, lapela. Ali ona sluša heavy metal, znaš, i nikako da dođe na nje. I plus još to sam ganci, ono, znaš, sad, bože, Johnny, dođeš do bela žena. I onda tu kreće priča. Priča o beloj ženi. Do bela žena. Pazi, ja mislim da realno, i ono koliko mi znamo ovako, kao iz javnosti, iz priča, mislim da realno u tvojom životu, ne knjiga, mislim da bi mogao film da se snimi. Da li bi se isto zvao? Ne znam. Ali ja mislim da ne znam šta se tebi sve izdešavalo, da li bi mogao da stane u jedan film ili bi morali da delimo u delove kao Rocky, 1, 2, 3, 4. Znaš šta, Kusta ovaj... Mi napravio strašan film, da on zove što znamo svi. Samo je trebao da doda belu ženu. Nećeš da se poklapa sa tvojom pričom. Kad smo već kod toga, ovo sam baš pričao. A ispričat ću još jednom. Vremenom od Bora Todorović i naša što čala. I nisam poznao Kusturicu. I Bora ga vodio sad, znaš kako je donji deo Dorčela uvek ima tamo gde smo ili barbut kockali, pa one šupice, pa ovo ono. Da vidi nešto, kada neki, ne bi mogo naš. I ja Boru drnu. I ja kažem, ovo što me nisi uvalio u ovoj film, znaš. Ma nije ovo film za tebe. Kako nije, kažem, sve nesvrstani, briganci. A on kaže, ima jedan ratni tučnje da se stavio, pa kao šta će o ratnom filmu? Kaže, ima jedna scena kad Nemci bazi ciginom koja će tučnje da se stavio.
Ne, ali ja sam siguran da bi ti bio autentičan lik, ajde ne kažem samo za knjigu, nego i za film, po tvojom životu da se napravi. Toliko si toga ti pričao. Ali sad kad pogledaš, ti mogu da izdvojiš dva momenta iz života, kad ti je bilo najteže i kad ti je bilo najlepše? Pa mogu kažem kad mi je bilo najteže. Ali lepo mi je bilo dosta puta. Da, to je dobro. Pa dobro. To je dobro. To je mnogo bolja varijanta. Kad ti je bilo najteže? Ja sam uvijek to pričao, ja se ne stidim toga, ja ne sam neki kriminalac, neki mangup, ali dobro, ja sam nestašan. I onda sam zapalio iz doma i u Isahu Stevanom, tamo u ulici kod mene. Ja sam kući da spavam, da je mujan i ranđan. I onda sam našao jednu kartonsku kutiju. I u tom parkiću bila neka zapuštena kao trafikica, nešto. Ja u onoj kutiji, kako sam spavao, da izvineš, ja se... U neredište malo. Pa u mok... Da. U piškim se, šta da. Sam. Šta da radim, da će onako mokar. I sećam se, I imao sam šorci, jedan mora nove pijace. Bufalo bilo mi I sve se onako jako otvoreno bravo boj, što se vidi, zna šta ću ja. I ranije ono u dvorištu, znaš kako se ranije sušio veš, motka za veš i ono. I šta ću ja, gepim neku perlom košulju, a košulja mi ko zbavačica dovode. Tad sam bio najtužniji u životu. Mislim, prema što imam proći, imat ću specijalnih 10 pitanja za tebe, a reci mi trenutno, kako živiš, jesi zadovoljan, jesi trenutno srećan, ispunjen ili... Kad ti nešto najidealnije ti stavi kamenčić u gilju da te žulja, znaš. Tako obično stari ljudi kažu. Ja sam svojim životom zadovoljan i hvala dragom Bogu, čerke su mi super. Stari, ja završi na fakultet. Premda mi iznenadila, ću i fakultet. Spremi si, imam 10 pitanja za tebe. Ovako, od tih 10 pitanja ti ćeš sad mi kažeš 3 broja. Znači, od 10 pitanja, od 1 do 10, ti sada izabereš 3 broja i kažeš mi 3 broja i ja izločim 3 pitanja za tebe iz najrazličitih sfera. 11. Nemamo. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo, prvo je publika, ti ne smeš da vidiš. Ja krijem tih 10 pitanja. Ajde da vidimo. 10 pitanja. Da kažem broje, šta? Kažeš 3 broja, od 1 do 10. Ne, od 5. Odlično. 7 i 9. 5, 7, 9. E, odlično. Evo ako, 5, 7, 9. Pitanje broj 5 je... Prvi seks. Ujebot. Da li ga se sećaš kako je bilo? I neko tvoje, neki elaborat ili viđenje, sećanje. Ja mislim sam imao... I nisam sam gepio ribu, nego su im montirali ovi stari mangupi, ovi dorčolci. Mislim da sam imao 14 ili 15 godina. Pravo vreme, to je pravo vreme. I jel se sećaš uopšte situacije, osobe, nekog osjećaja koji si imao tad? Pa kako, malo je glupo pričao o tome, ali... Kakav crni osjećaj, nego je bilo čovak puf i ja i zdravo. Okej. Okay. Ja sam imao kad je bila prva sezona ove emisije, tad svako ko je bio mora odgovoriti na sva pitanja i bila su ta privatna leksikon, kao ono nekad prvo, ovo prvi pojavio. Okej, okay, znači čovak puf, doviđenje. Idemo dalje. Pitanje broj 7, da vidimo koje je broj 7. Šta još nisi uradio, a želiš? Pa da snimim film. Da snimiš film? To je to. Pitanje broj 9. Uz koju pesmu plačeš? Da li postoji pesma koja te... Ima i više. Dobro, postoji... Dobro, koje su to pesme? Je neke tuđe pesme? Ima jedna Muharmova. U stvari, ja sam odrastao u Stomine pesme i Muharmove, pa ima i jako ostala deca. Pa ima
I ove noći ni sutra ni nikad ja više te ne dolazim. Nemoj stare moje cipele da diraš, nemoj nove da mi kupuš i biraš. Ja ti ne dolazim. Ne traži me u novinama vestima, tu ime ne mogu više nemo. Nestao sam kao zadnji list kad se zima sprema. I sve me snage pamti, zaboravi u krevet, vrati se da spavaš, nastavi u ponos to, za drugom postavi novu godinu sama nesla. Mnogo dobro zvuči. Sad ćemo zastati na sekund. Ja imam, evo, rekao sam ti, mnogo ljudi mi je, eto, pita me za tebe i za pesme i šta kako. Jedan moj drugar, Andrija Jakšić, poznati kompozitor, radio je stvarno sa mnogima, ima jednu super pesmu za tebe. Pa možemo da čujemo zajedno. Naravno. Ajde. Vrhunske ideje.